I onda ćemo Vesnu, svi ćemo jebati, a njemu će pušti, znaš, pa će ona njemu onda na kukove, znaš, ne smije doktor biti kurčina, a? Ne da vidim koji je to monstrum. Pa nema tu tma Boži, pa šta je to je, nema ovako dva prsta je. Moš vidjeti doktora, vidi doktor, pobreža, a, vidiš. Jesi vidio ti u njega monstruma? Gdje pogledaj? Vidiš? Da, sad ćemo mi njemu izdrkat, znaš to. Jel ti ko drka? Ne drka? Mi ćemo to izdrkat. A? Koja mala? Ona malena. Koja, ne znam ja. Šta? Smanjio si, da, kad ne upotrebljavaš. Da, onda.